Otkako se u Zadruzi 6 pokrenula priča da su Mensu Rajderpašić i Anđela Đuričić tokom leta imali žestoku akciju, fanovi na društvenim mrežama ne prestaju da iskopavaju sve moguće dokaze i komentarišu njihov odnos, koji je svima od uvek bio sumnjiv. Jedna Instagram stranica koja prati dešavanja iz najgledanijeg realitija u regionu podelila je sliku na kojoj su Anđela i Mensur i uz to ostavila poruku. Mensur i Helga. Šta se to desilo u Budvi? Pisalo je ispod slike uz zbunjene emotikone. Očigledno je da ovaj odnos privlači jako veliku pažnju i da sve zanima šta se konkretno dešavalo između njih dvoje. A iako Mensur ništa nije priznao, mnogi na društvenim mrežama smatraju da je njegovo obraćanje na Instagramu potvrdilo sve ono o čemu se spekuliše. A šta vi mislite? Da li je Mensur stvarno bio u Anđelinom domu u Crnoj Gori? Komentarišite ispod videa.